saradnja sa DJ Milandom, koji je član Universal Zulu Nationa, ono, možda 90-ti, krajem 90-ih, tako nešto. Njegova identifikacija sa time, u smislu, naš, ono, personalnog doživljaja toga, a u stvari, naš, jedna istina da svi koji se bavimo ovime smo deo toga. Jer je to koren kao cele kulture, ono, i predstavlja taj unity. Znaš, na ono gde smo ga videli ovde i zašto smo ga stavili ovde je što smo hteli na takav način da pošaljemo unity našem regionu. I da pošaljemo poruku jedinstva našim ovde s državama i da kažemo nothing but the love, razumeš, znači, za sve. I ovaj, tako da eto, to je neka paralela između globalnog Universal Zulu Nationa i nas ovde. Znači, ne kao mi smo kao crnci, kao i mi sad kao naš ono, ne, nego smo mi deo fakat toga, razumeš, zato što se bavimo time. I ovde smo, a odavde šaljemo našoj lokalnoj zajednici tu poruku istu, koja je generalna ideja cele priče. Da, takođe si na onu poglavu, tako kroz zakonicu, si baš to dali kroz zakonici to, celom našem regionu, da. Tu si spomenuo, bukvalno, možda, ono, iz svake zemlje si uzeo... Pa ljude, da. Ja. Blackout, FM Jam, tako da... Pa dobro, da. Neću sad sebe spominjati. Da. Ali opet si... Pa i tebe, da, kao predstavnika... Posmatrao si tu, kao da kažeš, ove, posmatrao si cijel region. Jeste, da. Jel to tržište koje treba ne ti, nego svako od nas da se obraća na neki način? Jesmo mi taj neki da kažeš ono hip-hop nacija neka koja nas ono deklariš? Pa mislim, čim se bavimo time, jesmo, znaš. Koliko to sad ko doživljava kao jedinstvo i zajedništvo, to je individualna stvar. Ali, znaš, čim smo tu, zato i ovde, razumeš, znači, nema tu nikakvih barijera u bilo kom smislu, znači. Fat Philly u Zagrebu, Goca u Makedoniji, FM Jam u Bosni su tačke koje svojim delovanjem u svom lokalnom okruženju su deo regionalnog okruženja i na kraju čine regionalno okruženje. Imaš punktove, jebi, odakle ide i izlazi, eto, zadnje dve decenije neki rad. To se sve meša u jednu veliku čorbu, razumeš, znači, i imamo balkansku hip-hop scenu.